Sa nama je Kristina, takođe iz Australije. Kristina, dobrodošli. Bolje vas našli, dobroveče svima. Kako ste vi večeras? Odlično, ujutro sam stigla iz Australije i večeras već snimamo. Hoćemo da obradujemo naše gledaoce sa boljim pesama, sa novim pesama i sa novom energijom. Da li nam spremate nešto spektakularno u 2023. godini? To je tačno, već sam završila dve pesme koje ću večeras izdati sa Novicom Patalom. I takođe imam novi duet što sam snimila u Australiji sa kolegom Brzi Bonami, koji je imao bivši band Bonami u Beogradu za 20 godina. Svaka čast. I pitali smo i Vesnu, gde se bolje zarađuje, Australija ili Srbija? Ja mislim da svuda je to na isto, zavisi koliko ima posao. Evo i moja koleginica će nešto da pita. Dobroveče Kristina i od mene, moram da vam dam sve pohvale za izgled. Izgleda da u Australiji, boga mi, dobro radite na izgledu. Hvala lepo. Ne bi se žalila ni za vas ovde u Srbiji, izgleda Hvala. Fantastično. Hvala puno. Recite nam kako vam se dopada večerašnja noć sa nama ovdje u Sezam produkciji? Prvi put sam u Sezam studio i mnogo mi se sviđa, baš sam oduševljena. Mnogo ste pozitivni, moram da vam kažem, i želim vam da uživate u večerašnjoj noći i da nam kažete ovako šta biste vi poželjeli našim gledaocima. Pa ne bi mnogo da im kažem, nego ono što želim sebi, želim i svima vama. Bravo. Da se radujete svakom trenutku kao i ja. Putujemo, pevamo i uživamo. Život je kratak i trebamo ga uživati. Hvala vam, Kristina, puno. Hvala vama.